Bolje da si rodila zimu crnu, o mati moja, nego mene. Da si rodila medveda u brlogu, zmiju na logu, i da si poljubila kamen, bolje nego lice moje. Vimenom da me je dojila zverka, bolje bi bilo nego žena. I da si porodila pticu, o mati moja, bila bi mati, bila bi sretna, krilom bi ogrijala pticu. Da si porodila drvo, drvo bi oživelo na proleće, procvala bi lipa, zazelenio šaš od pesme tvoje. Do nogu bi ti počivalo janje, da si mati janjetu, da tepaš i da plačeš, razumelo bi tebe milo blašće. Ovako sama stojiš i sama deliš muk svoj s grobovima. Gorko je čovek biti, dok nož se s čovekom brati.